heroi. Kiša padaće, vetar duvaće, padaće i sneg, oblak lako doći će. Šestoro sasvim obične dece otkriće da posjeduju izuzetnu moć. Oni mogu da kontrolišu vreme. Njihova glavna misija biće i njihov najveći izazov. Da sačuvaju planetu Zemlju. Spasit će Zemlju, meteo heroji. Oni se bore po celom svetu da spase planetu. Meteo heroji. Kraj zagađenju i uništenju, spasit će Zemlju. Meteo heroji.